Gde si bio u tom trenutku što se tiče dokazivanja? Ti si tamo otišao sa Balkana, Da. sad ću ja njima da pokažem. Jel te radilo to? Jeste, naravno, mi definitivno imamo veliki izazov tog kompleksa manje vrednosti, jer kažem, s jedne strane smo svesni da smo u žiži svetskih interesovanja kad god je neki šov ovde. Kad god je neko istorijsko događanje na koje uzdrma celu planetu, kao što je bilo sa Gavrilom Principom i Franz Ferdinandom, 1914. i kao što je bilo posle s našim bombardovanjima ovde u NATO u Beogradu ili naravno ratom u Bosni i bombardovanje Sarajeva. Dakle, to su sve, koji reku, žešći istorijski događaj gde mi onda mislimo, aha, mi smo ipak važni u vestima, smo to što smo bad guys, to je sticaj slučajnih okolnosti i niko se time, izgledalo je kao da se niko time ne bavi, nego se traga za nekom ultimativnom istorijskom istinom, poravnavanjem dugova i tako dalje. I onda si ti kao neko ko je pripadnik toga, znaš da je to bitnije nego sad u Austriji nema ništa se ne dešava, u Švajcarskoj ništa, svi neki patuljci kao žive, srećni, bogati do duše, ali šta sad, mi smo džinovi Dosadno. bre, mi smo na CNN-u. Tako da između tog busanja neviđenog i tog suštinskog osjećaja da ti nemaš ništa drugo, jer te događaje nisi proizveo ti. To proizvode drugi neki i ljudi, i karakteri i tako dalje koji prave te. Ili recimo 90-ih su jako bili važni momci sa asfalta beogradskog. Znači baš su bili uzori dizelašima i ostalim. A Znači, kakvi dizajneri? kakvi, naravno, daleko od toga. Tako, hoću kažem, ti dolaziš iz sredine gde su sve lavovi i tigrovi samo. I imaš osjećaj da si znaš, ja nisam nikad imao taj osjećaj, ja sam poseban zbog toga i onda kad dođem tamo, ja sam prilazio uvek nekako, kako se to kaže, sa nekom željom da dođem od ispod, pa da onda dokažem da mogu da budem u vrhu nečega. Na mala vrata. Da, pa polako, znači da vidim da opipam teren i to. A velika većina naših, mojih drugara i vršnjaka, pogotovo ovih iz sporta, to je bilo uvek, odmah se ulazi, odmah se udara, bre, ne, bez da razmišljaš zašto i koga, nego čisto se zna ko je došao. Tako da ja sam bio više skandinavski tip izgleda i zato mi je prijelo to tamo i zato sam polako gradio to svoje ime. I večito će ostati taj osjećaj, meni je bilo jasno zašto je tamo bolje, zašto su oni na nekom suštinskom nivou došli do viših stepena razvoja društva, osjećanja empatije prema drugome, nekog opšteg dobrobita, opšte Koji dobrobiti. su to razlozi? Ili imaš neki opšteni? Pa Šta ne si znam, ti oni su, snimio? ja mislim da su oni se izratovali u svoje vreme i recimo Švedsku u to vreme kad sam ja bio skoro 200 godina nije bilo rata uopšte. Znači oni su se posvetili mirnodopskim aktivnostima i iz toga je proizašlo neko bolje društvo. Jednostavno nije niko kod nas, ovde sve je u čeljust. Ako jednom reči treba da nazovemo ovu sredinu, celu Balkansku, ne Beograd samo, nego celu, je čeljust. Znači jedna ono, stisnuta čeljust koja de, kako tu pregura svaka čast. Znaš, meni je Ćale recimo u životu, on je igrao fudbal, na primjer, kao klinac i čak igrao za reprezentaciju juniorsku, omladinsku Jugoslavije i kad sam se ja rodio, on imao samo 19 godina i prestao je da trenira, ima je sad dete i mora da radi. I počeo da radi u Lasti kao konduktera posle, pošto nije završio faks koji je upisao geologiju, onda je radio na benzinskoj pumpi. I ceo život je radio na benzinskoj pumpi i bio suočen sa tim malo iskrivljenim socijalizmom, gde kao ima sve, ima može svako i to, ali u stvari, znaš, pogotovo sa benzinske pumpe, ti si hroničar dnevnog života u toj Jugoslaviji. I on je tako na ulici proveo ceo svoj život, praktično sipajući drugim ljudima benzin, on nije nikad vozio kola. To je isto spektakl. On nije ni znao da ih upali, a kamoli da vozi. I njegov glavni savet koji mi je dao u životu je da nikom ne verujem. Mislim, to isto nije baš neki super savet, ali to je savet, to je ta sredina koja to proizvodi. Ne veruj nikom, svi hoće da te zavrnu, nemoj da si naivan, nemoj da ispadneš glup, nemoj. To su bili saveti. Nisam ja dobio neke konstruktivne savete. Ovo je bio savet Jesi kako poslušao da taj se ga... savet?
Pa ni, hteo ne hteo, ja da bi preživao morao sam da ne budem naivan, sigurno. Ovaj, i da se postaram za sebe. Vrlo često na uštrb nekih odnosa s nekim ljudima. Tako, kao i svi što prođemo kroz to. Moraš da preskočiš neke situacije u životu da bi preguro. I onda budeš i surov i sam. Tako da ja, mi smo svi ovde pelcovani surovošću. Nema, zato kažem, čeljust je prava reč. To nikog ne mimoiđe. Kogod napravi nešto u životu. I ove, iz tog perioda, dakle, mogu da kažem da sad sigurno to malo se opustilo, što bi rekao. Ali ti je to pomoglo možda tamo da, da probiješ to, da budeš borbeniji? Pa ne mogu da kažem da, ovaj... Da nije. Mene, ne mogu kažem da mi je to, jer tamo dođeš bre fin svet. Ja sam živio u Sloveniji od 99. Posle bombardovanja sam otišao u Sloveniju, jer ovde za dizajn nije bilo ništa da se radi. I otišao sam u Ljubljanu i živeo 10 godina tamo. I tamo isto drugačije, jednostavno finiji je svet. Naravno, oni svoje prave osjećanja kriju, drugačiji je pristup svemu, ali se kriju ta osjećanja da ne bi eskaliralo i kod njih je to stalno preti slonac, isto verovatno kao i u Švedskoj, mada to nisam video, da nekad pukne to. Ali, ovaj, ali meni više odgovara da bude malo finije sve. Jednostavno estetski i u smislu da me ne optereće, jer ja sam sunđer. Mi ovde, pogotovo ako se bavimo dizajnom ili kreativnošću bilo koje vrste, generalno umetnici svuda u svetu su malo više izloženi spoljnim uticajima da bi to procesirali i izbacili sebe kroz drugi neki opet kreativni kanal. I ja to, ja, čim mi neko krene, recimo iz fudbala koji sam igrao i ja ceo život, ako me neko namerno šutne, ja moram da mu vratim. Nema ja zato nisam nikad napravio karijeru u fudbalu. Ja ne mogu da kontrolišem uopšte taj životinski aspekt, jer nije mi jasno, uopšte ne razumem što si me udario, osim da me isprovociraš da dobijem crveni i da napustim igru. I onda je to meni sa viteštvom, nema nikakve veze i meni moram samo da razmontiram tog što mi je za malo slomio nogu. Razumeš? Ja to neću, ja ne želim da ulazim u tu ulogu, u taj svoj deo karaktera koji imam, jer sam odavde. Ili, ne znam, možda bih ga imao i da sam sa Tibeta, ali ovde je on ispotenciran. I onda ovaj, tako da tu... Odbiješ da igraš tu igru? Pa, na kraju, jako je obožavam, ali moram da pazim, da budem dugovečan u nekoj bar igri. Mislim, da to traje jer je volim, pa onda hoću da se prebacim na dizajn, tu retko ima tih faulova, nema baš toliko i onda uživaš.